Priroda, majka priroda. Nima majke prirode, nama je majka Hava. Otac nam je Adem, gospodar nam je Allah. Poslanik nam je Muhammed alejhi salatu vesselam. Ko hoće da mu bude majka priroda, nek mu bude. Ko hoće da je sin čipanzin, tfadal bujrum, nek si sin čipanzin. Idi dole sad po onaj, kak se zove, po dole Africi, traži Amidžiće, tetiće, rođake među gorilama. Izadi DNK i kažeš ja sam taj, taj, tražim tetiće, Amidžiće. Imam ličnu kartu, imate li vi i tako dalje. Mislim, smiješno je pričati o tome, onaj, ja ne mogu da vjerujem da je neko na planeti nekad vjerovao u to, ali eto, džaba je da je to bilo i u nastavnim planovima, da su ljudi nastali od majmuna. Pa kad kažeš, a što danas majmuni ne prelazi u ljude, kaže, prvi je taj prešao iz Afrikose.